I upravo ćemo sad započeti, ja sam nešto pogrešno kliknuo pa mi se nije učitalo pa sam morao da isečem snimka. Okej, sada krećemo da igramo. La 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 la. Okej, change team, ne. Ne želim da... Čekaj, change team. Idemo u Atlas. Ajde. I krećemo. Već su ubili jednog lika. Znači, mi igramo sad će se vidjeti. Znači, igramo multiplayer, najozbiljniji. Fuck. Ovaj lik zna da igra, okej. O bre, ovi igraju ko profesionalci. Znači, baš najbolji. I danas želim da pričamo u vezi gameplaya na mom kanalu. Uskoro dobijem... Pa ja ne mogu da verujem da ne znam. Znači, da sam kažem u vezi mog gameplaya dobijemo HD kameru. Mislim, već ovo je isto HD kamera, ali ne znam zašto ovako snima loše kad mi je igrica u HD. Brate, pa ja ne kapiram ovo. Ja ću promijeniti team. Change team. A u stvari, ajde, može tako. Ovi moji igraju ko najgori likovi, a dobro, ajde, ipak je ovo igrica. Čekaj, sam njim. Da vidimo. Ja ću baciti ovdje. To nisam. Ajde, ubi ga, to! Ubili smo jednog lika. Pa, odakle ih dolazi? Ovi likovi stvarno igraju odlično. To moram da pohvalim, znači... Ja sam isto igram ovu igricu da kažem solidno, ali... Pa koju bre pušku koristiš? Svi koriste ovu. Ja ću onda... Vidi, ja sam... Koliko? 1 kill, wow, a najbolji naš... A vidi koliko, oni, najbolji njihovi 9 kills. Okej, to, znači mogu da stignem. Fuck, to znači neko blizu mene, ali nije. Idem do helikoptera, zato što tu stalno ovi kamperi. What the fuck, ništa sad, zašto ne mogu tu sam ranije mogu, dobro. Može ovo da se slomi? Ne može. Vidio sam za nešto. Pa odakle dolazite? Dobro je ovo, čekaj. Ne. Hakovan sam. Brat, ovi stvarno igraju moćno.
Evo ga, evo ga. We're losing this fight. Čekaj, koliko je? 15-9, jao. Toliko je tek najbolji postigao. Još što bi volao da znam cheat, recimo. Evo ga, krenulo mi je. Okej. Evo ga, evo ga, evo ga. Baš mu je dobra puška, ozbiljno. Baš mu je moćna puška. Okej. Čekaj. Ne može se mi stati. Mislim, čekaj. Jao. Na svoju pušku ću da dodam neke bolje stvari da bude moćno. To, tako je. Čekaj, hoću ovo tu znam. Ne, bolje mi puška. Čekaj, što ja imam? Neko sranje. Da vidim koliko sam dao. Ja sam prvi, imam 11 kilo. Ne, imam 5. Ubio sam 5 liko. Ne, fuck. Oni nas, znači, vode mnogo više nego što treba. Mission failed. Irons is not gonna like this. Brate. Okej, i to je bilo sve za ovu epizodu, vidimo se u novoj i čao!